Ćao ljudi, dobrodošli na još jednu epizodu. Ljudi, danas jedan poseban dan. Da. Danas po prvi put otvaraš svoj iPhone. Da. Ovo je prvi iPhone koji si ikad imao u životu, tako? Da. I šta smo uzeli? Aj, kaži ljudima. Uzeli smo iPhone 13 rozi boje. Evo ga, iPhone 13, najnoviji iPhone. Zvanično je iPhone došao u Srbiju 15. oktobra, danas je 16. jel tako? Da. Kupili smo ga sa danom zakašnjenja. Kupili smo pink boju, jel tako? 128 GB pink. Kupili smo u iStylesu i ovo je bio jedini koji su imali bukvalno u prodavnici i želimo od srca da se zahvalimo Bojanu iz iStylesa koji radi u iStylesu Ušće, koji je bio apsolutno mega cool lik i znači, dečko se toliko iscimao, a realno nije morao. Video je da ima samo jedan na stanju, ovaj pink, pošto smo želeli baš pink da uzemo, to bi se ovo mnogo svidelo. I bio je tamo na terazijama, rezervisao je dečko, došli smo, pokupili smo, zaista jako profesionalna usluga i po mom mišljenju zaista, ako kupujete iPhone u Srbiji, kupite u iStylesu, zaista, zato što zaista su profi. Jednostavno, cena kakva je, tako je iPhone u Srbiji, znamo da je veća nego u inostranstvu, ali makar za tu veću cenu dobijate i bolju uslugu, ako mene pitate. Da, bio je baš stvarno fin. Tako i pomogao nam je dosta. Apsolutno, znači evo ovdje su računi, iPhone je plaćen 123.000 dinara, iPhone 13 Pink, 128 GB, dobili smo neki mali popust otprilike bili, zato što smo uzeli bili i on je MagSafe zvanični iPhone-ov, ona maskica, tako? Masko, da. Znači uzeli smo roze maskicu i uzeli smo roze 13-icu. Tako da je to. Maskica je koštala isto, mislim da je 10.000, 11.000, 9.700 je maskica, piše ovdje cena koja je. Znaš što je fora? Znači svi živi su i žvakali su već ove recenzije na iPhone. Znači iPhone recenzije su izašle pre mjesec dana. I sad će svi nešto da pričaju tehnički, kako izgleda, kako ne izgleda. Znaš što ćemo mi da uradimo? Ti ćeš sada zato da uradiš svoj lični prvi unboxing u životu. Ja mislim da je to najbolje tako. Čekaj ovdje. Tako je, povuci ga. Dobro. A vidiš, ima sa dve strane. Dobro. I šta sad treba samo da ga... Mnogo je lepo, uživo mnogo je lepo ovo boja. Baš je ekstra, čoveč. Vidi kako se sija. A sam ti lepo rekao da treba da uzmemo rozi, ali bijeli mi se nije svidao. A pričali smo, znači u uštu su imali beli iPhone 13. Imali su sve druge boje, samo nisu imali roze. Ali bukvalno jedan jedini, kaže, ovo nam je jedini u stanju na firmi, kao nemamo ni jedan drugi oni roze, kao. Iskreno, ovo je možda čak i najlepša 13-ica svih koji su trenutno izašli. Od svih ovih modela i boja, plava je previše nekako plava je više za muške osobe. Ali si primetila kako, na primjer, na slikama na internetu, plava deluje mnogo svetlija nego što je u realnosti. U realnosti je tamna neka plava. Tamnija je dosta, da. Zato mislim da je bila neka malo svetlija plava, možda bi je i uzela. Bela je onako skroz bela. Bela, da. Crna je, s druge strane, nekako šugavo crna. Ostavio neke otisci. Na ovaj će neće ostati otisci od prsti oko nešto drugo. Pa da, ona crna je standardna crna koja je svaki drugi telefon. Slažem se. I crvena je užasna. Crvena je baš za one koji vole crvenu boju. Crvena je onako sektaški crvena, ako mene pitate. Meni se crvena uopšte ne sviđa. Pa ni meni. Ajde idemo da je podignemo. Plašim se da ga uzmem. Dobro. Sad to podigneš, ajde. Dobro. I sad bi trebalo da ga uključiš. Šta su rekli, ovdje sa strane? Sa strane, da, to, veliko dugme. Dobro. Samo drži, evo ga. I sad će telefon da ti kaže desi. Kaže, desi. Više jezika se obraća. Da, dok se ne učita sve ovo što treba se učita. Ti inače nikad nisi imala iPhone do sada. Znači, Jelena je... Android user. Tako je, Jelena je bukvalno dugogodišnji Android user. Posljednji telefon koji si imala je bila je Huawei P20, ili tako? Da, Android. Napravili smo Apple ID i sve ostalo neke sigurnosne stvari, možda se idemo na Varis tamo u kuću, ali to je to, Jeco, prevuci da vidimo kako ovo izgleda i evo ga. Ok, ostalo nam još jedna stvar samo da se uredi. Telefon je sređen, ostala nam još maskica. Uzeli smo roze maskicu, tako? Da bude uz telefon. Dobro izgleda maskica baš, gumena. Ima MagSafe na sebi, to je ono što je jako bitno, to je za punjenje. Jel ovdje ima nešto, ovdje nema više ništa, to je to. Viš te ovo prepozno stavila maskicu. Vidim. Roze na roze izgleda zapravo jako dobro. Pa, Baš izgleda brutalno, meni se iskreno mnogo mi sviđa. Ne znam da li je to okej što treba da kažem, ali meni se ova roze boja izuzetno sviđa na ovom iPhone ove godine. Inače, jedna jako zanimljiva stvar, ovaj Huawei P20 dolazi iz one generacije kada je iPhone prvi put prebacio noć, odnosno pokazao noć. I sad ovdje možda vidiš Huawei noć i novi iPhone 13 noć.
Da, 13 dalje ima veći noć, ali mnogo više tehnologije nego što ima Huawei na sebi. Da, ovi dalje imaju manji noć. A koliko je razlika u ekranu, koliko je ekran svetli i sve ono, baš vidi se da je mnogo bolje. Koliko su mali kamere, su određene nove 13-ice. Vidimo malo, baš je ogromna razlika. Društvo, to je to. Vidjeli ste kako izgleda iPhone 13, Jeco pokaže ga još jednom da vide ljudi. Nadam se da si zato zadovoljni s telefonom, izgleda zaista prelepo, pogotovo u ovoj MagSafe oficijalnoj maskici koja zaista izgleda prelepo. Što se tiče neke recenzije iPhone 13, ja ću vjerovatno raditi komparaciju iPhone 11 Pro Max, iPhone 12, iPhone 13. Pošto ja imam 11 Pro Max, Toma ima 12-icu, Jeca ima 13-icu, pa ćemo raditi neku komparaciju za par nedelja, znači očekujte recenziju za par nedelja. Nažalost, mi nemamo mogućnost da dobijamo iPhone uređaje besplatno i da jednostavno dobijamo unapred kako bi mogli da radimo ove recenzije. Mi ovo kupujemo od našeg ličnog novca, tako da jednostavno kad se pojavi u Srbiji, tek tada možemo da ga kupimo. Ali eto, lepa vest, iPhone 13 je došao u Srbiju napokon, danas je 16, izašao je zvanično 15. Vjerovatno na TV-u već viđate gomilu reklama koje promovišu iPhone 13. Da, zato su bili dok smo Pa sad bukvalno smo podešavali na televizoru izašlo 3 reklame za iPhone 13. I bili smo pozvani da je ovo realno. Pa ne, bukvalno je to. Tako da društvo, eto, vidjet ćete recenziju. Jeco, ja se nadam ti ćeš mi pozajmiti ovaj telefon par dana da mogu samo da vidim. Razmislit ćemo. Da uporedim, razmislit će. I to je to, dođemo. Da te služi u zdravlju i veselju. Hvala. Vi napišite u komentarima šta mislite o iPhone 13, da li vam se ovaj sviđa ili vam se ne sviđa, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao! Ćao!